Dakle, iza nas je još jedna vrlo uspješna godina, dakle, u nizu, ne znam, 10-15 godina od kako smo počeli sa tim pozitivnim i dobrim poslovanjem, to se nastavlja. Ja često kažem, već bude malo neprijatno da sami govorimo o svom dobrom radu, o tim uspjesima, ali na kraju to su činjenice i moramo ih opet ponoviti. Mi smo prošlu godinu završili sa dobiti od skoro 11 miliona dinara, što je za uslove u kojima se živi i radi, za stanje u javnim preduzećima vrlo dobar iznos. Preprošle godine smo imali nešto veću dobit od nekih skoro 17 miliona dinara. U tom nekom periodu četvorogodišnjem, u zadnjih nekoliko, 4 ili 5 godina, nismo povećavali nešto cene, nismo kroz povećanje cena uvećavali naše prihode, tako da sa tim cenama koje imamo, uspeli smo, evo, i četvrtu, petu godinu za redom da imamo, ja je zovem, jel tako, rekao smo, dvocifrena dobit, i mogu samo da... Koliko rekao ste da je dobit? Nešto ispod 11 miliona, dakle oko 11 miliona za nekih 50.000. Tako da, eto, još jedna uspešna godina. Imali smo u toj godini dodatni onaj trošak sa onom solidarnom pomoći koju smo isplaćivali. To smo mi isplatili nešto preko 4 miliona. Tako da smo završili još jednu godinu pozitivno kada su u pitanju finansijski rezultati, a čini mi se da je bila jedna od boljih ili najboljih kada su u pitanju investicije, dakle tu smo zastali negde na skoro 42 miliona, tako da je to jedna divna godina, da kažem, za poželeti, i nadam se da i ova 2018 nam protekne tako i da... Iz godine u godinu idemo konstatacijom ovo je bilo najbolje, ovo je bilo najbolje. Trebalo bi mi sigurno mnogo vremena kada bi krenuli kroz sve aktivnosti koje ste imali u 2017. Ja ću izdvojiti onaj deo koji je veoma bitan, na koji ste pomenuli, a to su investicije. Vi ste dosta toga uložili i u opremu. Da, mi svake godine, dakle, ulažemo u opremu. Već to postaje tipski, da kažem, mi želimo da svake godine zanovimo kontejnere, tako da svake godine kupujemo 100, 120 do 150, zavisno od toga kako smo isplanirali i kakve su potrebe. To je bilo prošle godine, toga će biti i ove godine. Prošle godine smo kupili one dve mašine, dve građevinske mašine, bilo je dosta mobilijara, bilo je dosta radova na grobljima, dakle mi retko pominjemo groblja, eto, to je malo nekako ona tema o kojoj se malo govori, tužna tema, ali morate imati u vidu da je problem sa sahranjivanjem u mnogim gradovima u Srbiji veliki. Nedostatak prostora za sahranjivanje, nedostatak para, imali smo u Nišu, pa evo opet, mislim da štrajkuju radnici grobalja u Nišu, spavali su na grobljima i tako dalje. Mi smo prošle godine dokupili jedan ogroman prostor, skoro 70 ari prostora na Tijabarskom groblju. Kažemo o tome, malo pričamo, više pričamo o vozilima, kamionima, mobilijaru, ono što je lepše, ali se ulagalo i u to, tako da od naših 9,5, 10 komunalnih delatnosti, jedno radimo sa samo horizontalnom i vertikalnom signalizacijom, dakle to je struja, parking, servis, da, pričamo o delatnosti održavanja puteva, dakle 9,5 ih ja zovem komunalne delatnosti, u svakoj smo nešto radili, evo pomenuo sam groblja, ova mehanizacija je vezana i za zelenilo i za higijenu i čistoću, tako da pokušavamo, i eto, to je problem koji imamo, dakle, pored onoga što smo rekli da su nam zamrznute plate i da imamo manjak radne snage, već je evidentan problem pijace u Tijabari, one otvorene, znate da smo napravili zatvorenu pijacu, nije zaživjela iz, ne znam, jednog ili hiljadu i jednog razloga, ali ovo dole već nešto što ne izgleda lepo za oko, što ne priliči Pirotu i našim standardima, tako da i o tome razmišljamo intenzivno, da se verovatno u toku ove godine uradi projektna dokumentacija, da bismo eventualno naredne godine
uz velike dogovori i odobrenja Zavoda za zaštitu spomenika krenuli da naredne godine nešto to sređujemo, da vidimo šta da se radi. Tako da ima obaveza, ima para sa kojima možemo to raditi, ali je potrebno da, eto, uradimo te planske dokumentacije. Se racionalno troši. Da. Ono što obično vole slušalci da čuju, rekli ste višak prihoda nad rashodima je oko 11 miliona. Koliko je prihod, koliko je rashod? Levo i desna strana. Da, mi smo sa prihodima negde preko 273 miliona, pa eto, 11 miliona niži su rashodi. Mi smo kroz program planirali... Koliko dobijate od grada? Kroz program smo planirali, reći ću vam, kroz program smo planirali niže prihode, a veće rashode, i obično se desi na kraju da prihodi u stvari budu veći, a rashodi niži, pa... Bolje tako. Da, uvek nam je planirana dobit manja, i to dosta manja u odnosu na ono ostvarenu, i zbog onih radova koja imamo dodatno, pa ih nema kroz program, nisu se mogli predvideti i tako dalje, to smo više puta pričali. Ali ne opterećujemo grad, dakle, to je vrlo... Vrlo važno da kažemo našim građanima, jer nekako ljudi zamišljaju da komunalac to je opšte, a oni im daju para koliko hoćeš i za plate i za sve živo, nije baš tako. Dakle, mi za one najveće radove koje imamo prema lokalnoj samoupravi, koje plaća lokalna samouprava, to su radovi u zelenilu i održavanje higijene i čistoće, odnosno održavanje higijene, dakle čišćenje, pranje ulica, održavanje trgova. Za te radove lokalna samouprava nama plaća oko 64-65 miliona, što smatram da je najniži mogući iznos, bez da to posluži kao nešto za činjenica za raspravu. Ne, već hoću da kažem da mi to radimo za malo para, jer nam nije veći iznos ni potreban. Na tim poslovima radi skoro polovine naše firme. Pa vi sad pogledajte, od 274 miliona, koliko smo rekli, prihoda, polovina firme dobije tih 64 ili 5, a ona druga polovina zaradi 210. Tako da ne opterećujemo lokalni budžet, deo dobiti uplaćujemo u lokalni budžet, dakle prošle godine smo imali obavezu da uplatimo oko 7 miliona, uplatili smo trenutno negde oko 4,5, još 2,5 miliona. To je po zakonu, da. Platimo, tako da je naša pirotska priča malo drugačije od onih tamo, dakle, mi, javna preduzeća Pirotska, dakle, ja sam ovo rekao za komunalac, isto je dobit uplaćivali i to plana i vodovo, dakle, naša javna preduzeća uplaćuju novac u budžet, a ne izvlače novac iz budžeta za pokrivanje gubitaka, troškova, neke nanete štete i tako dalje. Tako da je to odlična stvar koju, eto, imamo mi i nisam siguran da ima još neko u Srbiji. Taj pirotski primer, ja sam na početku rekao, evo vi ga sada dokazujete kroz argumente. Znamo da smo mi, valjda, vi i ja ovde rekli Aleksandru Vučiću da je Pirot ono što treba da imamo i da Pirot jeste najbolji primer u Srbiji. Na početku razgovora ste rekli da niste povećavali cene, jedan deo prihoda je i od vaših poslova, ali ne zaboravimo da vi i deponiji uplaćujete sredstva za odlaganje otpada. Da, ljudi treba da znaju i tu stvar. Dakle, mi svake godine deponiji uplatimo između 35 i 40 miliona, zavisno da li je to bila prošla ili preprošla godina. Ove godine je uvećana cena deponovanja po toni za 100 dinara. Tako da mi uredno servisiramo i te troškove. Deponija jeste regionalna, jesu tu još tri opštine, ali je najveći udeo, negde oko 80% je udeo naš i u količini smeća i u količini para sa kojima deponija raspolaže, tako da deponija od tih para prima i platu i investira i reguliše sve svoje troškove, a jedan deo para ostaje za dalje investiranje. Mi vrlo dobro znamo, nadam se da su i građani o tome obavešteni i da pamte da će
ovo telo deponije trajati negde do 22. godine, da se treba ući u naredno telo deponije, tako da se dosta štedi. To ćemo sa Nebojšom Ivanovom. Da, da, ali hoću da vam kažem da iz tog iznosa se dosta i štedi, nije 35 ili 6 miliona sve što deponija potroši u tekuće poslovanje, već se od toga dosta i štedi za taj naredni period. Dakle, razmišljamo već za neku 22. godinu, to sam teo da kažem, idemo dosta unapred, nismo tek tako kreirali cenu i nismo baš neodgovorni, već vrlo ozbiljni i sagledavamo